Ćao svima, evo nas ponovo snimamo. Sa nama je Tatjana. Hoćeš da se predstaviš da ti ja ne predstavljam lupe glupo 100%. Pa meni je jako drago što si me pozvao na svoj kanal. Ja sam Tatjana Bosanac, za one koji me ne znaju. I ja imam svoj YouTube kanal koji je više lifestyle. A danas sam ovde na sreću, zato što sam sa tobom radila i ranije. I jako volim da radim sa Điletom. Tako da smo odlučili da budem njegov model za beauty snimanje, to jest za ono o čemu smo pričali. Najavljivo sam ću raditi sa ženskim modelom, odradili su muški model, radili smo to fotografije, znači snimanje u studiju, obrada, sve živo, imate RAW fajlove, ko nije pogledao neka pogleda, zato što neke stvari danas neću da ponavljam, tamo pogledajte, a ovde sad radimo sa Tanjom i radimo taj takozvani preklop, ili ti efekat otvorene školjke, sad evo da demonstriram rukama, pokazat ćemo kasnije, napravit ćemo snimak toga. Tu su 3 svetla, znači jedan beauty dish, beli beauty dish, drugi beauty dish, beli beauty dish i crno-beli kišobran sa soft platnom. To nam je ono za backlight malo da odvojimo kosu, malo pozadinu da osvetlimo i to je to, fotoaparat isto koji zadnji put, Canon R5, objektiv 85 mm i to je to. U suštini krećemo sa fotkanjem, ali ću prvo da vam pokažem ovaj preklop kako izgleda i onda krećemo s radom. Mogu li ja još nešto sam? Naravno. Da je ovo jedan izuzetno koristan kanal i da ga zapratite, da pogledate ove videe i da se ne žalite i ne kukate kako morate da plaćate neke kurseve, zato što ovaj divni čovek ovde vam daje znanje besplatno i sve što želite zapravo da naučite, ukoliko zaista želite to, možete da naučite i besplatno, možete da nađete adekvatne tutoriale, tako da subscribe. Hvala lepo, hvala lepo. Mislim, to jeste cilj, pokazujem ono što ja znam, ako vam se dopada, učite, ako ne dopada, tražite dalje i to je to, znači nema ljutnje. Ok, sad ćemo da napravimo snimak ovog preklopa, da vidite kako to izgleda sa strane i krećemo s fotkanjem. Idemo sad